dobar dan. Hladno, toplo, 35. Ja ću danas da vam serviram jedan famozan norveški zaleđeni kolač. Unutra ulazi ova famozna brioš, kolač, torta, nemam pojma šta je, njemački, famozan. I to se iseče, ona je inače ovako, ove veličine. Ja sam ovo isekao, prevrnuo i isekao na 3 dela i stavio na tanjir. I to filovao sa sladoledom. Prvi deo testo, pa onda sladoled, pa drugi deo testo, pa onda sladoled, pa treći deo testo, pa od gore merenge, čuveni merenge. Postoje 3 vrste merengea, evo ga, 3 vrste, znači italijanski, to što mi jedemo u našim postičaricama, u Carigradu recimo, bivši, nemam pojma kako zove sada, kod Rijeta, znači italijanski, švajcarski, koji se malo razlikuje po tome, što se ubacuje unutra nekuvan šećer, sirup, i postoji francuski koji nema veze sa prvim ni sa drugim. Ja vam pravim danas merenge italijanski šampitu, blizu šampitu. A zašto je ovo norveški? Zato što sam to prvi put video pre jedno 50 godina u Francuskoj, 67. 8. nemam pojma koliko ima, i to sam plasirao u Kostaricu u svom restoranu. Takvi sam prodao i napravio 100 komada u malim posudama. Samo jedan moment dok kamera snima to. U ovim malim ovako časama tu isečete ovo modlom, stavite tu, stavite sladoled, stavite testo, stavite testo i merenge i onda ga spalite kao što ćete vidjeti sa brenerom. Evo ga, brener je ovde. Izgleda spektakularno, s tim više što možete da držite u zamrzivačima, frižiderima, ne, ali zamrzivačima ili gore tamo na 4 stepena, ali brzo da radite. Ja to ne mogu da uradim na ove male, ali mogu da uradim veliki, kao što sam i uradio do sada. Znači veliki, pa ću sve da vam tranžiram, da vam pokažem kako to funkcioniše. Znači ovo je flambirani norveški, plamen ide gore, sladoled. To je sa ovim nemačkim testom. Evo ga, famozno, videli ste, već jednom smo radili. Posle možete da ukrasite šta god hoćete. Znači, dogovorit ćemo se. Testo isečete ovako, modla, možete izbacite skoro 9 komada. I to lepo servirate i kad vam dođu gosti, uzmete ovaj mali ovakav jedan brener. Ovo je naš baby nunuk, doktor Filip, kupio meni za rođendan. Evo ga, znam da sam pušač cigara i to se pritisne i evo ga, radi ko lud. Ako nemate slučajno ovaj veliki, pozdrav doktoru. Ako nemate ovaj veliki, može i mali. Ako nemate ni jedan ni drugi, možda i da urednu. Upalite žicu od gore i na najjače i ostavite tako 2 minuta, dosta da se zapeče. Sad idemo po kolač i da vidimo kako će to sve da izgleda. Sigurno će biti jako dobro. Može? Evo ga, ovako to izgleda. Znači s ovim uzmete pa povučete, sav ovaj merenge gore, evo, ovako. On je već počeo malo da radi, da se topi, jer on ne čeka, sneg ne čeka. Evo ga, izgleda super, možemo još malo ovdje, jedna mala rupica. Evo ga, to je otprilike to. I sada, na to ide drugi jedan merenge s ovim ovde, evo ga.
tako. I sad ako hoćete još da fantazirate, povučete ovdje jednu ovakvu liniju, pa još jednu liniju, pa još jednu liniju, pa još jednu linijicu, evo ga. I s ove strane da uradimo isto to. Izgleda famozno. I sada s ovim odvrnemo ga, malo smanjimo, drener i polako, pažljivo tako, ovo je sada gotovo, možemo ovo da ugasimo i evo, to je otprilike to. Šta sad možete vi da uradite? Možete da sipate malo čokolade, možete crne čokolade, možete želeja, možete da stavite šta god želite. Evo, ovako se ukrasi i sada dolazi ono na čega je poenta svega, da vide ljudi kako to sve izgleda. Evo ga. Ovo obično ide, kad radite ove male, onda ne, ali obično ide u toplu vodu, jedna jaka oštrica. Ovo je nož koji sam kupio pre 30 godina u Budimpešti i služi famozno. I sa tim lepo sečete ovako. Daj mi ono tanje. Ajde, može? Evo ga. Lepota. Ide na ovaj tanjir ovde. I ovde još jedan. Ajde. Evo ga. Znači ovo je sve bez utapanja unutra oštrice noža. Evo, to sad izgleda ovako. Kamera izgleda famozno, briljantno. Evo ga. I sad ovo malo da pomerimo. Izgleda čarobno, prava čarolija. Prema tome, probajte, probajte, probajte. Kamera se zaljubila u moj kolač, umjesto da gleda šefa. I molim vas, probajte ovo, jer ovo je pravi letnji kolač. Ovo kad napravite ovako individualne stlačice, svi će da padne na onu stvar. Doviđenja i uživajte ovim toplim danima. Vidimo se za par dana.